lepog julskog dana 2020. godine izašao sam sa nekadašnjim ortakom da upoznam neku kurvu. Znaš, mnogo mi se dopala, ali imala je neku bolest i ona mi zapravo to prenela. I posle, znaš, kao ja sam kriv, ali ništa od toga. I onda se ispostavi da ona sede sve vreme iza meni, ali imam samo jednu stvar da ti kažem, jako bitnu, a to je, si se kurac.